Interesantno je, 4 gola ste samo primili kad si došao, od toga 3 u Bošnjacu, 29 golova su tvoji fudbaleri postigli, što na neki način objašnjava tvoju filozofiju da treba igrati za gol više, odnosno treba napadati protivnika. Još jedan problem je u celoj toj priči veoma značajan, nažalost tako je, i zato treba pobeći iz ove lige, to je atmosfera na većini terena, ne mogu da kažem stadiona gde se igra, to je kvalitet terena na kojem se igra, to su dimenzije terena na kojem se igra, to je pritisak koji je ponekad neverovatan od strane nekih nazovi funkcionera, tako da Radnički ponekad uđe u neko grotlo u kojem tvoji fudbaleri moraju da se snađu, kažem moraju jer nemaju drugog izbora. To je element, to je detalj koji, ako ljudi malo ozbiljnije uđu u analizu, razumeće da je tako. Ovo govorim iz iskustva, jer nema nekog od tih terena na kojem nisam bio, na kojem sam se ja plašio za svoj integritet, a kamoli fudbaleri i vi tamo na klupi. Čaša jogurta, uskakanje u teren, udaranje fudbalera i da ne znam šta sve. To je bilo sad u ovih 6 meseci, ja, to je nažalost tako sad. To je više pitanje za nekoga ko vodi ligu i organizuje to takmičenje, zašto se takve stvari dešavaju i zašto se ne postave neki standardi, da li to ne može ili nekome nije u interesu ili neće ili ga nešto mnogo ne zanima, ja to ne znam. Moja dilema je u kojoj meri fudbaleri mogu da nose sve ovo tvoje, jer ako oni prevaziđu to, bez obzira, recimo Bošnjaci imali teren i pritisak, ajde sad morali, oni su, nisu smeli da dozvole da se izgubi jedna utakmica i imao bi 100% prosek. Ma, nije stvar u proseku, stvar je u tome što bi imali sjajan moment da priđemo u... Pa, ne, bili bi na 2 razlike. Na 2 boda, jer su je to kolo gde i ovaj Temnić nije dobio. To je suština, ali opet je teško biti na 100%, jako je teško. Eto, ne može, šta je specifičnost fudbala, da je mnogo, mnogo lakše fudbal je, ja mislim, sport je jedan kolektivni gde će slabiji protivnik da dobije boljeg. Zašto? Zato što si ti u rukometu, u košarci, uvek na istoj podlozi, uvek na istim dimenzijama terena, gde god ga igrao, ti ćeš negde imati u istim uslovima, pričamo o ovim uslovima, same igre, samog sprovođenja onoga što ti radiš, a ti ćeš negde imati 2000 navijača publike, negde ćeš imati 200, ali publika je tu da navija ili da napravi nešto. Evo, ali... Zvezda sinoć dobila Partizan pred 6000 ljudi koji su bili protiv nje. Jeste, ali su uslovi uvek isti, znaš da su dimenzije, to da ništa ne može tu da te iznenadi. A ovde nešto može te, i može mnogo da te izbaci, i ono što jeste realno da teren je i nama i njima takav, ali neko nema nameru da igra, neko stoji za lopte sa 8, 9, 10 igrača, izbija i čeka nešto, a ti hoćeš da moraš da napraviš neku situaciju da bi dao taj gol. Da izigraš, da napraviš nešto. I onda je to stvarno otežavajuća okolnost ako se malo dublje uđe u to i nije slučajno da se na nekom ozbiljnijem nivou potencira to da je kvalitet terena nešto što te dovodi u situaciju da možda igraš određeni rang takmičenja ili ne možeš, ili imaš dimenzije ili nemaš, ili je to propisano i to je tako. Je. Sad, borit ćemo se, moramo se boriti, moramo znati i istrajati, tu smo u toj ligi, baš je to negde motiv da se ne vraćaš više i da ti ne doživljavaš to kroz karijeru, nego da odeš da igraš večernju utakmicu u Milanovcu ili u ne znam gde ili tamo u ovome i da uživaš u fudbalu i da to što znaš i možeš pokažeš i prikažeš, da budeš praćen od medija, da Arena Sport pokriva te tvoje utakmice, da cela Srbija zna za svakog tog igrača, odnosno fudbalska Srbija, u tom smislu pričam, i to mora bude motiviš, znači da što ranije što pre... Njihova cena i... Jeste, i normalno, to jedno drugo vuče, i da budeš na oku svima i da možeš da odeš dalje.